miluju moje lice, zraci sunca jutarnjega, leti rosnom cvetu, a ja budna sanjam njega. Da mi dođe bar na sanak, dok slikavci zriču na bis, da mi dođe moj anđelak i donese ružan miris. Leprša joj kosa gusta, ko zvezdice svetle oči, milost more rumen usta, iz kojih se pesma toči. Poklonit ću ljubav onom kome do mene stalo, pružit ću mu svoju ruku, dati srce uzdrhtalo. Dosta više o snovima i ljubavnim planovima. Pogledajmo bajku mi o dobroti i ljubavi. Samo. Kako si, mila moja sestrice? Ljuta sam kao ljute papričice! A zašto? Zato što ništa nisam kupila. U ovom gradu nema ničeg adekvatnog što bi odgovaralo mojoj lepoti. A mogla bi nekada i ti da pođeš sa mnom u kupovinu, a ne samo da čitaš te knjige i čistiš po kući. A ti bi nekad mogla malo i da mi pomogneš. Ja? Moje ruke su isuviše fine za te grube radove po kući, a i alergična sam na prašinu. Tiha! Opet je nisi dobro obrisala glupa ko jedna debela! Nije lepo da se na taj način ophodite prema vašoj sestri. A ti nisi doveden da daješ savete, već da nas zabavi. Šta bih htjela mlade dame da im kažem uz gitaru? Možda neku novu bajku ili neku pesmu staru. A ne mlati, nego počni. Zašto te plaćamaš, matori? Nije lepo da tako nazivaš našeg tatu. Ti da čutiš, gusko jedna? Ništa te nisam pitala. Mora ona uvek da bude najpametnija. Šta bi ti, lepotici? Priča nam neku ljubavnu priču. Ko o čemu moja seka o ljubavi, kada je niko neće u stvarnosti, ona mora da mašta. Nekada davno. Gusta ova šuma, napred korak, nazad tri, baš smo dobro pokisli. Napred korak, nazad dva, vidite li deco šta? Napred korak, nazad tri, a gde ćemo sada mi? Napred korak, nazad dva, kud ćeš ti? A kud ja? Napred korak, nazad tri, kad će da se razvedri? Napred korak, nazad dva, u što vetar zavija. Napred korak, nazad tri, i u granju nešto šušti. Napred korak, nazad dva, lutaš ti, lutam ja. Napred korak, nazad tri, jao mi smo zamutali. Napred korak, nazad dva, hiljadu mi tambura. Napred korak, nazad tri, ajde više ne cvidri. Evo, prijatelju dragi, mi smo
nismo mogli da izaberemo lošije vreme za putovanje. A ko je mogao da zna, bilo je lepo kad smo krenuli. Pa trebalo je već da stignemo. Trebalo je, ali nismo. Gitaro! Da li si dobro? Ruke su ti hladne kao led. Da li si dobro, hladna si kao led? Dobro sam, ne brini. Pa zašto si došla? Jesam ti govorio da je ne dovodiš? Nisam mogao da je ubedim da ne dolaziš. Ma ne mogu da te ostavim na milost i nemilost te zveri. Ali ti ne znaš ko je on. Moraš odmah da ideš odmah. Ma ne dolazi u obzir. Pa ne budi tako tvrdoglava. Pa ko se to usuđuje da me budi? A kako ste se vi usudili da zarobite moga tatu? Ne samo što je lepa, nego i drska. A ko ste vi, mlada damo? S mesta mi oslobodite oca. Ti to meni naređuješ? Ne, ona vas moli. Kako onda naređuje kada ovako moli? Ma zar ne vidite da je bolestan? Ne vidim. Jesam. Uradio je nešto što nije smeo i zato mora da bude kažnjen. Ali vi ste obećali. Obećanje ludom radovanje. Nije smeo da dira moju ružu. Rekli ste ako ja dođem u zamak da ćete mi s mesta osloboditi oca. Rekao pa porekao. Tako nam i treba kad verujemo jednoj nepoštenoj zveri, a ti mi pričaš kako on ima dobru dušu. Imam! Da, ali on zove nepoštenu. Nisi u pravu. Ako nisam u pravu, onda mi s mesta oslobodi oca. Hoću. Ako obećaš da ćeš ostati ovdje sa mnom. Obećavam. Ne, kćeri moja. Ne, ja sam već star, a pred tobom je život. Poštedite, molim vas. Molim vas, Moja poštedite. briga, ti si slobodan. Da ja ne mogu da idem. Ajde, ide se kad se nisam predomislio. Ludo, spremi mu koček, blaga i konja da ga moje oči ne vide više. Jao, kćeri, kako ću ja bez tebe, lepotice moja, jao. Zbogom, tata! I neka to blago bude svadbeni poklon za moju seku! Nadam se da ti se sviđa ovde. Ma oduševljena sam. Luda je bio u pravu. Šta? Da si mnogo lepa. A šta ti znaš o lepoti? Dvorac je od sada tvoj dom. Ako ti nešto zatreba, potraži. Od tebe mi ništa nije potrebno. Rekao da jeste. Nema,
Naredio sam i da dođe na večer. Budite strpljivi, gospodaru. Neću da budem strpljiv. Ja sam ovde glavni. Moje naređenja moraju da se poštuju. Ali lepotica je izgubila oca i slobodu u istom danu. Danas je moja robinja. Da, u koju ste se vi zaljubili, a kad se gospodar zaljubi u robinju i sam postaje šta? Rob! A? A? Ti baš hoćeš da te ja rastrgnem. Gospodaru, da li ste pomislili da bi ona mogla biti ta koja će da skine čini sa vas? Pa naravno da jesam, ja jesam ružan, ali nisam glup. Pa što se onda ne potrudite malo Ne više? mogu da se potrudim kada. Šta kada? Ona je tako lepa, a ja sam. Pa pogledaj me, ovo ni majka ne može da voli. Pa gospodaru, ej, pomozite da vidi lepotu vaše duše. Duše, Jeste! kako ću? O, kako ću? Ajde za početak malo, uspravite se! Ja sam sve. I ja! A ne, znam. Dobro, gospodaru, probajte da budete gospodin. Da je to lako. Kada bude došla, nasmešite mi se. Ja ne umem da se smejem. Umete da se smijete. Dobro, evo sad ćemo da vežbamo. Evo ja sam kao ona i evo ja sad dolazim. Evo. Hajde nasmešite mi se. Jo, pa nisam rekao da me uplašite, već da mi se nasmejete. Rekoh ti ja da nema vajde od mene, ona starica kada me je začarala nisam se nasmejao. Pored lepote uzela mi je i osmeh. Ali vam nije oduzela nežnost. Sav sam ti ja nežan ko ribaća četka. Gospodar, kada dođe, udelite neki kompliment. Kakav kompliment? Pa recite, na primjer, da nikad ništa lepše od nje u životu niste vidjeli. Ali ja nisam. Pa to, gospodaru! Tako? To, žene vole iskrenost, to najbolje pali kod njih. Svaka čast, ludo, ti o ženama pričaš kao da si se 100 puta ženio. Hvala, samo ćete morati malo da obuzdate tu vašu čud. Kakvu čud? Pa tu vašu zversku, žene ne vole grubosti. Izvini, ludo, nisam znao da si žena. Ajde sad, pozovite na večeru, ajde, pozovi. Gospodaru! Ajmo. Dolazi odmah na večeru. Nisam gladna. Dolazi ili ću da razvalim vrata. Razvali, baš me briga. Sad ćeš da vidiš svoga Boga. Gospodaru, čekajte malo, molim vas. Ću da čekam, ko je ona da odbija moj poziv? Baš ti je bio neki poziv. Čuješ, još mi zafrkava. Pa morate da budete malo nežniji. Hajde, probajte ponovo. Hoćeš li ti doći na večeru? Nikad. Još nežnije. Lepotice, da li bi bila ljubazna da dođeš na večeru? Nikad, a možda ni tada. Još nežnije, gospodaru. Pa ne, ja nikog ne molim. Joli, morate. Hoćeš li, molim te, doći na večeru? Ne pada mi na pamet. Pa ne možeš zauvek ostati unutra. Mogu, radije ću da umrem od gladi nego da večeram sa tobom. Ne, pa onda umri. I hoću. Niste se baš najbolje pokazali. Neću valjda da klečim pred njom. Pa muškarac ponekad zbog ljubavi mora i da kleči. To nikako. Ti imaš prekrasne teri i snagu jedne zveri, ali moram ti reći da imaš mozak pileći. Ljubav stopu prati i nikad nemoj stati, a onda će lepotica tebi svoju ljubav da uzvrati. Idem ja
baš me briga za nju. Jao, aj ti si ga baš preterala. Ajde, izađi. Neću! Jao, lepotice, ajde izađi, molim te. Ne duri se više, otišao je. Lepotice! Ma šta misli, ko je on? Tvoj i moj gospodar, kako ti nije jasno da smo u njegovoj vlasti? Ako mi je ta zver oduzela slobodu, nije mi uzela i dušu. Jao, ali nije on tako loš kao što ti misliš. Da, ali je ipak zver. Da, ali i on ima dušu. Čisto sumnjam. I zaljubljen je. Da si ga samo čula kako ti je pevao, pa zašto mu ne pružiš šansu? Tom grubijanu? A kako te samo molio? Molim te, a ti? Ne, a on, molim te, a ti? Ne, molim. Ma prekini više! A baš sam ogladnila. Idem ipak na večera. Dakle, tu smo.
svog gospodara. Ti nisi moja robinja, ti si moja. Nema veze. A zašto onda ne želite da plešete sa svojom? Nema veze. Ja ne umem da plešem. Ne umete da plešete? Izvini, draga moja zveri. Šta si rekla? Htjela sam da kažem da je možda vreme da naučite da plešete. Da naučim. Da, hajmo zajedno. Uspjećemo zajedno, verujte mi. Ustanite. Vi ipak umete da plešete? Zar te nije strah da budeš u rukama jedne zveri? Ima mnogo ljudi koji su veći zveri od tebe. Ne razumem. Mnogo mi je draže da budem u rukama zveri čije srce dobro, nego u rukama nekog lepog, ali zlog mladića. Ispuni mi onda želju, lepotice. Kako želju? Udaj se za mene. Da se udam za tebe? Bilo je blesavo što sam i pomislio da bi jedna lepotica mogla da podari srce jednoj zveri. Ali ja sam ti prijatelj. Treba da budeš srećan što ću stalno biti pokraj tebe. To ne može da skine čini. Ali... žao mi. A ja bih za tebe sve učinio. Baš sve? Baš sve. E onda me pusti da vidim oca i sestru. Pola godine ih nisam videla. Hoćeš da iskoristiš moju dobrotu i da pobegneš od mene. Ali rekao si da bi za mene sve učinio. Ali ako se ne vratiš, to će za mene značiti kraj. Vratit ću se, obećavam. Svaka latica ove ruže predstavlja moj život. Nosi je sa sobom. Ako uvene ona, uvenuću sa njom i ja. Moj život će se ugasiti. Ako se ne vratiš za 3 dana, ja ću umreti. Vratit ću se, obećavam. Neka ti bude, makar me i slagala. Idem da se spremim. Zašto ne ostaneš još malo? Pa sama si rekla da te dobrovoljno pustio. Jedino ja mogu da ga spasim. Ta zver nije za žaljenjem. Ali on ima tako dobru dušu. Zverka pa ima dušu, možeš misliti. Kada bi ga upoznala, promenila bi mišljenje o njemu.
Ja sam ga upoznao, malo nisam stradao. Tata, jedino ja mogu da ga spasem. Moja seka je dobra vila. Ti si se izgleda zatreskala u tu nakazetinu. Nemoj tako da ga nazivaš. Uživaš zahvaljujući blagu koje je dao tata u zamenu za mene. A šta mi to vredi kad mi je za uzvrat uzeo moje najdraže blago? Nemoj da tuguješ, tata. Meni je lepo sa njim, on mi je prijatelj. Ništa mi ne uskraćuje. Pa znam, to sad govori da se ja ne bi sekirao, znam. Ali stvarno mi je lepo sa njim. A što se ne udaš onda za njega? A možda i hoću. I nisi za bolje. I ne treba mi bolje. Pored njega imam sve što poželim. A pre svega ljubav, onome kome je stalo do mene. Ti si potpuno oplatila pored te nakaze. Neće me čuliti da počne da urla po kući kao on. Maturi! Prestani, lajavice jedna, prestani! Pa pusti je, tata, neka priča šta god poželi. Hajmo ti ja malo da prošetamo, pre nego što ja krenem. Moja seka je potpuno odlepila pored te nakaze. A šta ako se proročanstvo zaista obistini i ta zver postane princ? Ne smem da verujem, sve su to gluposti. Glupost. Moram nekako da se obezbedim. Moram da je sprečim da se vrati na vreme u dvor. Ali kako, šta da uradim, šta? Znam. Uzet ću ružu. Evo je. Jesam zločka, pa šta? Baš sam takva, nek se zna. Bolja od mene neće biti moja sestrica. Ja sam zlobna devojčica, to mi jako prija. Namrštenog uvek lica, pošto zloba iz mene sija. Kad prvi zrak zasija, pa do mraka ja sam zločka, lepotici pakost pravim, jer sam za nju otrovočka. Svaki onaj ko je jači, nek slabije samo plači, sa zločkom se nemoj kači, samo pakost iz mene zrači. Bez imalo predrasuda neće moći moja seka za tu zverku da se uda. Vreme je da krenem, tata. Pa kćeri, ako si ti tako odlučila, neka ti tako i bude. Seko! Sekice! Zašto ne ostaneš samo još jedan dan sa nama? Doćiš ja ponovo, pustit će me on. Ajde, Seko, pa sama si rekla da ti ispunjava svaku želju. Ali on će umreti ako se ja ne vratim. Umreće za jedan dan. Kako da ne? Pa ajde, rekla si, molim te, Seko. Molim te. Dobro, u redu, ostaću. Ali samo još jedan dan. Maturi! Kako nam je lepo od kad si se vratila, mila moja sestrice. Pa možda je bilo potrebno da budemo malo razdvojene, da bi stvari shvatile koliko se volimo. Baš tako, najlepša moja, baš tako.
Tražiš ovdje, dragi prijatelju? Pokušavam nemoguće. Ovaj pajac uvek naruši našu porodičnu idilu. I samo pokušavam da spasim svog gospodara. A šta mu se dogodilo? O tome je trebalo ranije da misliš. Obećala si da ćeš se vratiti kroz 3 dana. Pa ostala je samo 2 dana duže. Šta je to pajac? Dovoljno da moj gospodar umre. Umire! Krepa, skapa, svisne, crkne, prepukne. A ja sam ti verovala, zlobnice jedna. Imala si kom. A šta si ti mislila, jeli? Da ću da ti dopustim da usrećiš sebe i tu nakazu? Da ćeš da odeš i živiš srećna i zadovoljna do kraja života? Jeli? E pa nema ništa od toga, gusko jedna glupava! Yes! Lepotice, sada nije vreme za tugu. Moramo da poželimo u dvor i da molimo Boga da nije prekasno. Neću ostaviti samog. Probudi se, molim te, sve će biti u redu. Drago mi je da sam te video. Makar i poslednji put. Zveri! Draga moja, Zveri, probudi se! Sve će biti u redu, Zveri! Volim te! Udaću se za tebe! Probudi se, molim te! Ti to rekla da me voliš. Draga moja Zveri, ovaj prinče moj, Počuj me, draga, večeri ove. Dajem ti
dileme, to ljubav je dakle. Pa tako skupa u srećnom životu doživeše oni godinu sto. U srcu i sad sve je kao snu. Sad sam tu u tvom srcu i tu zauvek ostaću. Naša i zlata vremena sad su iza nas. Sad sam tu i tu zauvek ostaću. A sad zamislite slike uz mnogo smeha, larme i vike. Naša lepotica ruča kuva, a princ dva derana prinčevska čuva. Sad si tu